I pozdrav svima ljudi, Veljko ovde. Danas ću vam pokazati kako se uči u svetu i kod nas. Prvi primjer u svetu. Nauči se. Ček da obnovim. I ljudi, to bi bilo sve što se tiče kod sveta, a sad će biti kod nas. Mama, odu da učim. I ljudi, to je bilo sve za danas. Vidimo se, čao.